Pa evo, bes su u Turskoj zbog izjave prvog čoveka te zemlje da je katastrofalni zemljotres zapravo koji je pogodio tu zemlju deo sudbine, ne jenjava, pa zapravo koliko je onda Erdogan bio neoprezan kada je ovako nešto izgovorio i rekao? Pa, znate šta, predstoje u Turskoj, vi ste lepo naveli da je 1239. bio veoma razoran zemljotres. Razmere ovog zemljotresa od 7,8, 7,9 su izuzetno retke. Dešavali su se zemljotresi do blizu 7 Richterove skale, ali je ovaj izuzetno nezgodan. E sada, 1939. godine tadašnji predsednik Kemal Atatürk, koji je dakle uveo, bitno izmenio Tursku, čitava epoha se posle zove kemalistička, on je tu negde umro posle toga i bio je isto tako vrlo, vrlo razoran zemljotres. Ne znam, mislim da je 30.000 bilo žrtava. Imali smo jedan neugodan zemljotres tu u komšiluku 89. u Jermeniji, to nije udaljeno toliko mnogo, gde je 30.000 žrtava bilo. Tako da tu se spajaju rasedi afričke i maloazijske ploče. Ja sam čak imao zadovoljstvo da sam posle više godina video Darka Tanaskovića, koji je sigurno naš najbolji stručnjak za Tursku i koji je tamo bio ambasador, i razgovarao sam na ovu temu. On kaže da tu žive i Kurdi i Turci, dakle u tim oblastima, mada tu je posebno frekventno kurdsko stanovništvo. Vaše pitanje, njega je lider opozicije Kemal optužio Erdogana da nije najbolje reagovano. Konkretno, iako je najjači lider opozicije rekao, prva izjava da svi treba da budemo jedinstveni, misleći na tursku stanovništvo, čitave Turske u vezi te nesreće, već posle par dana je dao primetbu da Atatürk i vlasti nisu adekvatno reagovale. Mislite Erdogan? Da. Opozicioni lider je optužio Erdogana da vlasti, uključujući dakle predsednika Erdogana, nisu dovoljno reagovale. Šta se tu može zameriti? Pazite, ovde je bio jedan zemljotres 99. daleko manji i od tada je odlučeno da se u tom trusnom području prave otporne zgrade koje moraju da prođu određene standarde. Vi zaista kad gledate snimke vidjet ćete da pored ruševina postoje čak soliteri neokrnjeni. Međutim, najviše su stradale stare zgrade pre 99. i neki objekti koji nisu na adekvatan način urađeni. Broj žrtava je veliki, u Turskoj 30.000, sumnja se da će on rasti. Nažalost, potresi ne prestaju, ne ovog intenziteta, ali to je inače karakteristično za zemljotrese da se oni ponavljaju posle toga. Sirija ima u susednoj oblasti daleko manje žrtava, ali tamo je i gustina i veličina tog prostora manja. A hoće li neke sankcije onda trpeti predsednik Turske Recep Tayyip Erdogan? Očigledno tomu zameraju opozicija, zameraju mnogi zapravo, da nije potpuno reagovao onako kako treba, da je nespremno zapravo dočekao sve ono što se dogodilo, i evo sami pominjate da nije ispoštovana određena i procedura i propisi prilikom gradnje objekata, pa neko mora da snosi odgovornost. Njemu zameraju da je tek posle nekoliko dana se lično pojavio u području pogođenom zemljotresom. Dakle, to je isto tako jedna metaforička poruka da predsednik države odmah dođe, koliko je to naravno moguće, a verovatno da je moguće, pošto Turska ima avionski saobraćaj, on je verovatno mogao. E sad, ne znam koji su sve faktori uticali. Meni se čini da je atmosfera uoči izbora za oko 3 meseca već uzavrela, i da je ovo bilo jedno veliko iznenađenje za sve. Dakle, moramo biti svesni da je to elementarna nepogoda sa kojom se teško nositi. Sa druge strane, svet, za razliku od Sirije koja se nalazi pod višestrukim sankcijama, reaguje. Evo, i mi smo imali u Srbiji, evo čak i moj institut akcije slanja pomoći, nažalost, nismo u situaciji, sem direktno ambasadi Sirije, da dostavimo pomoć. Tako da mislim da će Turska dobiti
pomoć, ali kažem, ovo je jedna neugodna situacija koja svakako nije prijatna ni za Tursku, a posebno ne za njenu vlast. Kada govorimo sada prilikama koje su se, odnosno neprilikama, dogodile Turskoj i Siriji, sada konkretno mislim na Tursku, negde je ironija da je upravo Erdogan došao na vlast zahvaljujući zemljotresu koji se dogodio 99. godine, koji mu je negde pomogao upravo da dođe na vlast, da na njoj i ostane, evo, 20 godina. Da li verujete da će ga upravo ovo nereagovanje konkretno za ovaj zemljotres koji se sada dogodio negde svrgnuti s vlasti i pomoći da ode? Da budem iskren, ne mogu, nisam u situaciji da procenim realnu. Pazite, opozicija u Turskoj je naročito dominantna, jaka u Istanbulu i jaka je u Egejskom delu, dakle uz Egejsko more, u zapadnom delu Turske je jaka. U ostalom kontinentalnom delu Turske Erdogan je uglavnom imao dobre rezultate. E sad, ovaj deo koji je pogođen zemljotresom, tu je brojna kurdska nacionalna manjina. Kurdska nacionalna manjina, naravno, ima i Turaka, ali mislim da su oni tu posebno brojni i Erdoganov režim se i sa njima surovo obračunavao. Meni se ipak čini, pošto se radi o prilično autoritarnom režimu, sećamo se neuspelog puča koji je bio, čini mi se, vi me ispravite, 2015. godine. Sećam se da sam tada pisao u vezi toga neke tekstove za svedok povodom tog neuspelog puča, bio u pitanju Golan, koji se nalazi u Sjemeničkim državama, i od tada su odnosi Erdogana i Istanbul, zvanične Ankare sa Vašingtonom, izuzetno zategnuti, a poboljšali su se nešto sa Rusijom. I Erdogan, po pitanju ukrajinske krize, po meni prilično vešto balansira. Turska pod njim ima jednu poziciju koja je sasvim solidna u međunarodnim odnosima. Dakle, teško se može reći da Erdogan ima opao međunarodni prestiž u odnosu na ranije vlasti. Međutim, ako on ima, Turska ima prilično veliku inflaciju i sa te strane može biti izraz nezadovoljstva, posebno, kažem, ovog proevropskog stanovništva, koje inače je iznikao na toj matrici kemalističke doktrine, okrenutosti ka zapadu i profane Turske. Čini se da li ćemo i koliko ljudi, upravo građani Turske, zameriti za tu nereakciju pravovremeno učinjenu za ove zemlje? Svakako. Kako će ga to koštati ostatak na vlasti? Svakako. Mada je jako teško. Pazite, Turska i jeste demokratija, tu postoje izbori, međutim, on ima moćne mehanizme vlasti, ima veliki uticaj i moje je skromno mišljenje, iako nisam primarno stručnjak za Tursku, imamo samo nekoliko, to je gospodin Lavić koji je bio izveštač iz Ankare, on je napisao onu jednu knjigu koju sam imao zadovoljstvo da čitam, Darko Tanasković o neosmanizmu i tako dalje, ali mislim da je Erdogan ipak, bez obzira na sve, bliži da ostane na vlasti, uzimajući kapacitete njegove vlasti do sada, nego da izgubi, s time da se potpuno slažem sa vama, da ovaj zemljotres je za njega jedan neugodan udarac, jer sama činjenica, pazite, iako je Turska sekularna država, sigurno da se može ovakva jedna epohalna nesreća koja može da ima, što se tiče turske strane, i do 40.000 žrtava kada se sve bude sabralo, može da ima određenu atmosferu u javnosti. Tako da mislim, da je moglo da se predupredi sve, odnosno ovo stradanje ljudi i ovoliki broj ljudskih žrtava, da se na vreme reagovalo. Najviše primedbe, koliko sam ja video, dolaze na loš kvalitet određenih zgrada. Već smo rekli da je od 99. kad je bio taj poguban zemljotres, i vi ste lepo naveli da je to pomoglo Erdoganu da dođe na vlast, u medijima i javnosti se sticao utisak, što je donekle se opravdalo. Jer vi kad pogledate ove građevine koje su novije karaktera, na fotografijama, na snimcima, vidi se da dobar deo njih je gotovo neokrnjen, a neke su srušene. Međutim, mi ne možemo da imamo uvid preko tih snimaka, fotografija u masovnost toga. Dakle, jedan deo zgrada koji je naknadno napravljen nije izdržao test vremena, iako je imao građevinske garancije da to može, da to tako treba. A ono što Erdoganu zamera opozicija, ali i ljudi, stanovnici Turske, jeste upravo taj zemljotres koji ste vi pomenuli, pomenuo sam ga i ja, koji mu je pomogao da dođe na vlast, je da su posle
posle tog zemljotresa dovedena taksa za pružanje ekonomske podrške nakon katastrofa, za koju stručnjaci procenjuju da ukupno iznosi oko 4,3 milijarde evra. Pa se sad opozicioni političari pitaju gde je potrošen taj novac, a zašto nije uložen onda u bezbednost? Vi ste potpuno u pravu, naravno. Vi ste potpuno u pravu i mislim da se stiče atmosfera u manjoj meri u samoj Turskoj, gde su medije ipak kontrolisani, ali znate šta, Turci prate i evropske medije i globalne medije i primeti se ta jedna kritika. I ja se potpuno slažem i sa vama i sa stručnjacima koji procenjuju da će ovo biti jedan neugodan udarac za Erdogana. I onda se postavlja pitanje, bilo bi pravilnije, da li će Erdogan dobiti izbore uprkos zemljotresu. Dakle, potpuno je jasno da sve to što se dešavalo na različite načine pogađa pre svega samu vlast i mislim da sada za 3 meseca izbori koji dolaze će biti dodatan izazov za Erdogana. Što se tiče Sjedinjenih Američkih Država, mislim da je prilično jasno da bi one želeli da Erdogan izgubi vlast. Što se tiče Kine, mislim da ona ima jedan uzdržan stav po ovom pitanju, ali da bi, pošto oni ništa ne napominju u prvom planu, ali mislim da bi bili radi da Erdogan ostane. Što se tiče Rusije, mislim da je i Rusija zainteresovana da Erdogan ostaje, jer vidite, tu nisu uvedene sankcije. Najvažniji tranziti za ostatak sveta idu preko aerodroma u Ankari, u Istanbulu i drugih. Tu se ide i na turizam, tu se izlazi u svet, vodi biznis, saradnja. Bez obzira što Turska trguje i sa Ukrajinom i daje joj oružje i sve, mislim da je Rusija tako je zainteresovana da Erdogan ostane na vlasti. Hvala, gospodine Petroviću.